učenjem priče koja je, kako sam rekao, šokirala milionski auditorijum. Vi znate šta to znači i da ste bili uživo u programu. Da sada nećeš da ispričaš šta imaš da kažeš za Dalilu, za svoj brak. Da li si bio primoran da budeš u tom braku? Da li te je terao neko da promeniš veru? Da ispričaš sve ono što ste ostali danas. To za veru, da li sam promenio ili nisam, to neko ona kaže. U vašem razgovoru. Neko ona kaže sve. Ovde ništa potvrđeno s moje strane. A što se smiješ Ološu, jedan? Neka potvrdi, ko je započeo? Ja svaki put ću da sačekam nekom. Kada me komentariše, ja ću da sačekam. Ona kad spomene nešto za mene, ja neću da budem taj koji prvi neko komentariše. Svaku ko mene prokomentariše bilo kako, ja ću vratiti na sve jedan način. Oni i dalje ne idu do kraja. Ja ne idem, evo, ja kažem. Milan mi kaže, reci. Zašto bi ja sad sve rekao? Pa što ne bi? O ženi koja ti ovo kaže i momku koji ti ovo kaže. Što ne bi? Što imate zadršku? Ne isputam sve. Ne putam joj sve cijelu pušku. Ja vam pričam o mojim roditeljima. Iznela si dve stvari. Si iznela za njega i sve ostalo. Nemoguće da imate dve stvari. On je, boga mi, sve iznela. Dosta stvari iznela. Ja nemam za njega što da kažem. Pa nema šta. Nije živjela s mojom porodicom. Za vrzine, za grmlje i za mungosa si rekla. I to je to. U određeni si nije bila tu. Šta ćemo za Karića, Stefana i Duksi poruke? Da. I prevaru o kojoj su svi pričali tada da je trebala se desiti, da se zato pobegli. Mislim, želela je da se desi. Milane, mi otišli smo odavde. Gdje je držala taj Duks? Daj Duks, nešto smo raspremali garažu posle drugo vremena. Trebalo se radi onaj estrikt. Kao zove košuljice, nemam pojma. Kad, međutim, tamo Duks. A naravno da je bio Duks, Milane. Tad smo imali svađe, on nisam znao. A poruke od Karića? Ma nije, kakve poruke od Karića? Nego? Nego od onog MC Dada, ono, pisao. Dobro, to, da. Dobro, prosim, ono i majice neke. Što se tiče Duksa. Pa nije možeš misliti, mi tad u braku ona uštekala sve od onog realitija. Šta sam ja uštekala, majmure, jedan? Ništa uštekala, nisam. Milane, hoćeš me saslušati, reviše, pričati neću. Ne mogu da se digne. Ja ne mogu da se derem, stvarno glas nemam. Jesi sačuvala Karićev Duks? Što se tiče Duksa, stvari kad su spakovani bili odavde, zna se na koji smo način otišli. Te stvari koje nisam ni ja nosila, niti ovaj ovdje nije nosio, to je bilo sve u garaži, kao što i dan danas stoje stvari koje... Ona raspremala sve te stvari, ni dala ja da priđe, pa ona je sklanjala tamo. Ja raspremala. Prvi put kad smo izvadili Duks, bio je bačen. I on je sam znao i rekla sam mu, vidio od Stefana Duks, kao da... Pa, on je znao kad je meni Stefan poklonio taj. Danas si rekla da je bio u garderoberu. Nije meni Stefan Krišom dao Duks, niti sam ga ja Krišom odnijela. Danas si rekla da je bio u garderoberu. Znači, lažeš. Eto, pomešala sam. Duks nije bio u garderoberu. Ma laže. Što si sprečio onda prevaru koja je mogla da se desi, kako ti kažeš? Zato što u tom trenutku sam bio zaluđen, nisam bio svestan, ja sam rekao da mogu da ispravim neke stvari. U tom trenutku sam stvarno mislio da bežimo zbog Miljane i zato što je to, ajde, nakupilo se sve da indirektno neke stvari, kao što sad neko ulazi u teorije zavere. Mislio sam da su to neke teorije zavere, ali stvarno, gleda je bilo ono, prvi put sam ovdje, nisam znao ni koncept ni ništa. U suštini je nagomilalo se milijardu nekih stvari, kako su sve nešto protiv nas, kako ovo, kako ono, nebitno šta. I u tom trenutku najveći razlog je to kao bilo to. Međutim, kad sam izašao i gledao neke snimke i sad, na primjer, kad se ispostavi cijela ova sezona, ispostavi se da je ono stvarno bilo nešto. Kakve snimke si ti gledao? Kada se... Kada se ispostavi što se sad dešava... Viš kako laže, Đukela laže. Ne. Postoje snimci, kako ne postoje Dalila? Postoje snimci, izolacije, pričali do 10 ujutru. Pa gdje ti smeškaš, pevaš mu, u babu, tamo kad smo se sediti do jutra. U ispava, evo, ako pričala, meni nećete govoriti da postoje snimci. Postoji snimak gdje smo svi pjevali u babu i to je sve. Gdje ovdje meni bilo rečeno da postoji snimak kako se mi gledamo, to jeste kako ja gledam njega i ovo i ono. Taj snimak ne postoji i nema tog snimka. Postoji. Okej, okay, prikažite ga. Evo, postoji, Stefane, kad si ti, kad ste vi pobegli, ustao na tamo sedio da lepi Mića, da je bebica u stvari, i rekao da misli da si bila zaljubljena u njega. Pa ja, to nikada Stefanom... ne bi, ja to nikada ne bih izneo nema... da ona nije pričala to sa Đedovićem. A nema veze da li postoje, ne postoje snimci, da. Ja sam Đedović pričao sa, sa njom i sa... Ali u tom trenutku... Je bila zaljubljena? Da. Ja, pričali smo ovdje na krevetu. Znači, ne, ja ne lažem. Ne lažem. Na osnovu ove sezone se ispostavilo sve. Jao, kakve ste vi ljudi. Na osnovu ove sezone. Ja kada sam ustao, kada se sve dešavalo, sam mislio to zabluda. Rekao, ajde. I govorio sam, tako je i sa Karićem. Međutim, uvek mi se... Što si ostaja sa takvom? Nemoj misliti što ovaj pravac sada priče vodi ka tebi. Da će ti biti dobro, vjeruj mi da neće. Vjeruj mi da neće. Preti meni, možeš mami svoju pretiti. Što je lomio čašu? Mene pitaš, pa sam ja lomila. Jesam ja lomila za njim? Nisam. On je lomio za mnom. Emotivno,
razoren, u tom trenutku nisam znao šta se dešava. U jednom trenutku mi se prelomilo sve. U jednom trenutku me sve sastavilo u zatvorenom prostoru. U kom se nisam nadao. Nisam imao puštene, nisu bili klipovi puštani 3-4 nedelje. Pustio mu bratu apartmanu. Znam da je izlazila produkcija u susret i hvala na tome. Jedinu informaciju koju sam imao kad ti dođeš i kažeš da živi dvostruki život, jedan je u izolaciji, drugi je ovde. I onaj prvi put kad sam ja ovde, kad su se razvlačili, kad sam se ja izašao napad, da li sam tada... Ne, bazio sam upao kad su bili prvi snimci. Da znaš kakve su snimci ubili su. Da, da zna, da. I posle toga još bilo dešavanja. Ali što si patio, valjda, kad si vidio, kad si primijetio zaljubljen? To posle! Kad si primijetio zaljubljen, što nisi rekao? Hvala Bogu za... Evo kad sam skontao, gdje sam! Ali ne samo zaljubljenost, nego što si sa takvom ženom, sa takvom porodicom, s takvim ludilima, šta si tražio ti s njom? Ja sam to prolazilo tako, jebi ga. Malo tu, malo tamo, uđem u reality, druga priča. Izađemo, desi se druge situacije, opet reality. A koliko si ti bio reality u Pa da! Ti! Pa ti si bila duže! Pa bila sam duže, ali kako ti možeš da kažeš malo bilin, uđeš u reality malo bio? 6 mjeseci napolju, par mjeseci u realityu. Par mjeseci napolju, par mjeseci u realityu i tako non stop. Šta non stop? Problemi se dešavali sa strane. Šta non stop? Meni je trebalo. Bio 6 mjeseci. I evo, dokaz. Ja kad ljudima pokušao objasnim da nema te sile da me vrati nazad u taj odnos ili da ne znam šta ja imam. Ko bi tebe žalio dokaz, da vrati? Kad kažu što se nisu... Onog trenutka, kada sam se razlupao i sve skontao, kada sam sam ne, sa sobom se brat, pomirio sa svim cuka, i ja sam se odvojio. Znači, pa kako me nisu mogli se odvojiti sve ovo vrijeme ako su me u jednom danu odvojili? Kako ako me nisu mogli? Šta je s tim narukvicama koje pričaš? Narukvice moje zvezdke i danas si pevao. Pa da, sam vidio David i okačio. Pa je ono što je... Narukvice moje zvezdke i zvezdke i vrat mine na meni. Mislim, ili hoćeš da kaže ona tebi vraćala? Pa ne znam, govorili su ovdje da ona s tom narukvicom nešto i da ima spremno. Kako smo igrali s Vajsa kad se opet vraćamo na početak?